veoma sam ponosan na tu činjenicu i zahvalan sam našim kineskim prijateljima iz Shandong High Speed kompanije koji su danas pred vama ponovili da ćemo u decembru 2023. godine, najkasnije do decembra 2022. godine, ovaj fenomenalni put koji spaja Lajkovac i Valjevo, dakle ova brza saobraćajnica 4 trake, biti završena. I to je ogromna stvar za Valjevo. Ja mislim da sve ono što decenijama u Valjevo nije ulagano, biće urađeno u narednim godinu, 2 i 3. Infrastruktura ima veliki značaj za poboljšanje životnog standarda ljudi i za ekonomski razvoj. Baš mi je drago da infrastruktura predstavlja najvažnija oblast saradnje naše dve zemlje, a kineske kompanije mogu da podele svoje iskustvo i svoju tehnologiju sa srpskim partnerima i doprinesu ekonomskom razvoju u Srbije. Uverena sam da ćemo postići još više rezultata u toj oblasti u budućnosti.